Evo ovako. Ovako. I da mi sečeš, evo ovako. Čekaj, kako ovo. Si rekao da uzeti? Ovako. I rukom. Ovako. Nemoj da mi puštaš duže. Sad, baš. Ajde. Udruženje Zvezdara, gde ste danas u gostima, je udruženje koje okuplja roditelje, stručnjake i sve ljude dobre volje koji žele da pomognu osobama sa smetnjama u razvoju. Prevashodno radimo i već godinama radimo, znači, i sa roditeljima. Gledamo na sve načine da se organizujemo i da pomognemo celim porodicama. Ovoga puta pandemija i ovakva situacija se malo odužila, pa smo se okupili, organizovali i osmislili šta da radimo. Odmah u toku početka korone sebi napravila prvu masku, skinula sa interneta i onda sam posle rekla i ovdje ovom našem društvu. Da, koliko god je potrebno, ja ću sašiti stvarno da pripomognemo prevashodno rad ovoga našeg udruženja gdje su dolaze naše djeca. Sviđa mi se, volim da pravim maske. Sviđa mi se, ja volim da pravim maske. Jes, i da pomažeš. I da pomaže, volim i da merim. Jel imate neke svoje omiljene? Imamo. Koju masku najviše voliš, tu si urađena? A Naca, gdje je ona? Crveno-belu, reši. Crveno-bela. Gdje je tvoja? Ili za tekvondo kup? Ili tekvondo. Da, crveno-bela. Pokaži. Ajde, pokaži mi. Evo. Gdje je tvoja Naca? Ova. Evo, Marko, pošto navijaš. A, pa i Naca nosi crvenu. Pokaži mu. Evo. Ja, nemojte klubove sad opet. A dobro. Nemoj. Isto tako ja nosi. Imamo zvezdice, imamo flamingose, imamo tufnice, imamo plavo, zeleno, crveno. Pa za mene znači iskreno da vam kažem prvo uključeno sam u neki dobrovoljni rad koji meni odgovara. Drugo, pomažem na neki način i svom detetu i udruženju kome ona pripada, a pomažem i drugima koji ne mogu to da sebi priušte ili da urade sami. Bili smo u dilemi šta dalje, da li vratiti ovaj prostor i prekinuti sve ono što smo stvarali, a imamo baš 40 godina i u stvari zadnjih 20, baš onako, da. Aktivno ili i onda smo odlučili da sačekamo malo da vidimo šta ćemo i kako ćemo. Da se prilagodimo negdje trenutnoj situaciji i da eto krenemo u opstanak za naše udruženje. Jer Jel žao nam je da nešto što traje toliko jednostavno se ugasi zbog nemanja sredstava. Jeste, a problem nam je. Veliki je problem bio i u onom periodu kad je bilo uopšte zabrana kretanja starijih roditelja. Tu smo imali, morali smo da idemo mi, da uzimamo decu, da ih šetamo, jer se javljala, što kaže koleginica, agresivnost. Napadali su svoje roditelje, a oni su bili sprečeni. Znači, mi smo jedna od organizacija koja je apelovala da se puste, da se puste u periodu kada je policijski čas da mogu da izađu i roditelji i deca. Trebalo je, Boga mi, 40 dana da se donese takva odluka. Naša organizacija se pridružila i apelu, i to moram da naglasim, apelu sada kad je bio napad na autističnog dečaka. Moramo više da obratimo pažnju na ovu našu decu.
mislim da smo, da malo ko misli o njima i da malo ko misli kako se oni osjećaju, kako je njima u ovoj situaciji. Kako je porodica? Kako je porodica, ma... A šta da rade druga deca koja moraju da ostanu u kućama? Znači, javljaju se psihički problemi. Znači, imali smo situacije gdje jednostavno deca koja nisu bila agresivna, koja nisu imala neke ispade bilo kog tipa, postala su agresivna prema sebi, prema drugima, anksioznost velika, neće da se odvajaju od roditelja, strah veliki, šta ako ih roditelj ostavi. Tako da, iskreno, ne znam šta će biti kasnije, znači da li ćemo dobiti decu i osobe sa većim psihičkim smetnjama i šta ćemo onda raditi. To je tek, znači, nešto što nas čeka i na što treba obratiti pažnju. Eto, samo to mogu da kažem. Tako da, ako je nešto možda malo krivo isečeno, nemojte da nam uzmete za... Za zlo. Jeste. Jeste, zato što ovo stvarno nisu naše profesije, ali prošiti pravo i prošiti po šemi nije uopšte, nije problematično, bitno je samo da se nauči malo, da se rukuje sa mašinom, da igla ne ode u prst, da se lakše uvuče konac u iglu. To mora da pazim. A to moram da pazim, jesu. Imati volju da budeš human. Da, apsolutno. To je najbitnije. Apsolutno, ja sam od prvog dana stvarno... Vrata su otvorena za sve koji žele da budu humani i da pomognu i da šiju. Stavljaš belu ili crnu? Ovo isto sa zvezdicama. Bijelu. Bijelu.